svima, dobrodošli kod mene u kuhinju i na kanal Šerpica. Danas pravimo predivan sok od naranđi. Pošto su sada naranđe jako jeftine i zaista su sočne, ukusne, idealno je vreme da napravite i osvežete se s ovim sokom. Ako ga želite za neki duži period, morate dodati konzervans ili stavljati u plastične flaše pa u zamrzivač. Ja vam pokazujem recept koji će da vam potraje u toku jedne nedelje. Znači, ta mera, ako volite da pijete sok od pomoranđe, imate goste, brzo će vam se potrošiti. Stavljam manje šećera nego što bi trebalo po receptu, više voća, tako da uživajte u divnom ukusnom sokiću od naranđi. A za ovaj sok nam je potreban 1,5 kg naranđi, 4 veća limuna. Limun dodajem zato što hoću da smanjim količinu limuntusa, jer limuntusa ide zaista dosta. Pogotovo se zavisi kakve su vam naranđe, da li su kisele, pa ako su jako slatke i nisu dovoljno kisele, morat ćete staviti puno limuntusa da bi nakon sok dobio neku svoju kiselinu. Soda bikarbonu i sok koristim da bi se izbacili svi pesticidi iz kore voća, znači pomoranđe i limuna, i šećera nam je potrebno oko 800 g, vode je potrebno 5 litara. Sada ćemo ovo voće da stavimo u mlaku vodu, a u vodu dodajemo 3 kašikice soli, 6 kašikice soda bikarbone, 2 tu spuštamo voće i ostavljam ovako da stoji 1-2 sata. S vremena na vreme možete doći pa malo voće okrenuti. Ostavljamo da sada sve nečistoće izađu iz kore. I kada nam je voće odstojalo, izvadimo ga iz ove vode i zatim ponovo properemo samo malo, ili pod mlazom vode ili ovako, nekoj vangli. Zatim je potrebno da uzmemo jedan veći lonac, dasku za seckanje i oštar nož i da iseckamo na manje parčiće i stavljamo u lonac. Zatim dodamo vodu, 2 litre vode smo dodali i stavljamo na šporet da kuva, ali sklanjamo sa šporeta čim baci prvi ključ, znači ne sme da jako kuva, da se ne bi ubili svi vitamini, nego samo stavljamo da se ova masa sada zagreje i baci jedan ključ. I kada su ovako prokuvale, sklanjamo odmah sa šporeta. I sada je potrebno ovo samleti. Najbolje je ako imate seckalicu, pa da ove komade pomoranđe seckate, znači u seckalici, da dobijete onako gušću
masu. Ja ću da probam sa štapnim mikserom, pa vidjet ćemo da li ćemo uspjeti, zato što nismo ih jako kuvali i kora je još tvrda. Evo izgleda da može, tako da sad je potrebno ovo sve do kraja dok ne nestane ovako ovih krupnih komada mleti ili ovako mikserom, ovim štapnim miksati. I zatim dok je još vruće dodajemo šećer. Ili mundus. Dodamo još 3 litre vode. I ostavimo ovako do sutradan da se hladi i da stoji, pa ćemo proceniti. I evo nas sutradan, pa da vidimo kakav nam je sokić. Mnogo lijepo miriše, a boja mu je predivna, znači dobio je zaista sada, kako je stajao, jako, jako lijepu boju. Sada je ostalo samo da ga procedimo i sipamo u flaše. Uzimamo sada jednu vangu i jednu veću cediljku i polako sada sve dok ne procedimo. Slobodno ovako malo pritiskajte da iz ovih naranđi izađe sav sok. I sada je pre nego što sipate u flaše, prvo ga malo probajte i dodajte ako želite još šećera, limuna ili limundusa. Meni je ovako ukus potaman, a ako volite slađe ili kiselije, slobodno dodajte. Ja sam na ovu količinu dodala 3 kesice limundusa, tako da je blago kiselo, nije jako, a ako volite jači ukus soka, vi samo pojačajte još šećer. Inače, ovaj sok nije na razređivanje, već se odmah može piti. Naš sok je gotov, od ove količine dobili smo 6,5 litara.
Ostalo još samo da ih zatvorimo i da ih stavimo u frižider, da ih čuvamo u frižideru. A naravno, ako hoćete da čuvate negdje u špajzu i da neko duže vrijeme ga čuvate, onda je potrebno da stavite možda malkice konzervansa da vam se ne bi pokvario. I nadam se da vam se svidio ovaj moj sokić od pomoranđe i da ćete ga što pre pripremiti i da ćete ga lepo pijuckati do sljedećeg videa u kojem pripremam nešto opet lepo, sigurno. Uživajte u svim ostalim receptima i naravno ako se niste prijavili, pa prijavite se da bi mogli redano da vam stižu ona obaveštenja o novostima sa kanala. Ljubim vas se puno, puno, puno i vidimo se. Ćao! Šta je to? Naranđa. Jel voliš da jedeš naranđe? Da. A da piješ sokić od naranđe? Da! Oho, pa da. Jo, jako zdravo. Zdravo je jako. Pa da. Ja vi sad mi obojila. Biće to predivno. Divno si obojila. Ja ovo treba da obojila. Divno je.